Došlo je kod Buhari kod Muslima od Ibn Mesuda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kao da vidim, kaže, poslanika, kaže, koga njegov narod, kaže, udara i, kaže, krv mu curi iz njegovo lice, a on briše, kaže, krv i kaže, Allahu dragi, oprosti mome narodu, oni ne znaju. Oprosti mome narodu, oni šta? Ne znaju. To je, znači, to je bio put poslanika i tako se oni ponašali prema svojim sledbenicima. I znate, kada su Jevreji došli, nazvali poslaniku selam na jedan neispravan način, pa su mjesto da kažu eselamu alejkom, kazali su esamu alejkom, smrt tebi o Muhammede. Pa rekao poslanik, kaže, u alejkom, i vama. Ništa, odgovor. Pa Ajša kad je to čula, nije se mogla strpiti, kaže, i vama smrt, i Allahovo prokletstvo, i... Pa kaže poslanik, Ajša, kaže, nemoj tako. Kaže, nije blagost bila ni pri čemu, a da to nije ukrasila, a nije odstranjena blagost ni iz čega to nije skrnavila. Iako su ljudi došli na takav način i tako postupili i borili se protiv poslanika, uvijek one kakve spletke pravili. Međutim, on nije dozvolio, znači, da se na takav način ona sa njima obračunava, odnosno da im tako odgovori. Kaže Allah poslaniče, zar nisi čuo šta su rekli? Pa kaže, zar ti nisi čula šta sam ja kazao? Odgovor je isti. Valejkom. I došlo u hadisu kod imama Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko bude, kome bude uskraćeno, kome bude uskraćena blagost, uskraćeno mu je svako dobro. Uskraćeno mu je svako dobro. I došlo u drugom hadisu, Ajše kaže, kad uzviše Allah hoće jednoj porodici hajr, kaže, on ih počasti blagošću. Ima u toj porodici blagost. To je, znači, dobro za ljude i za porodice. Lukman, alejhis selam, je rekao svome sinu, kaže, tri stvari dolaze do izražaja u tri situacije. Ne zna se, kaže, blag čovjek osim pri srdžbi. Blag se zna samo kada je u srdžbi. I kaže, hrabar se zna u bitkama. I kaže, znaš brata kad si potreban. Znaš da imaš brata, onda kada si u potrebi, da vidiš ko će ti, znači, ko će ti pomoći. I Alija radijallahu anhu govorio, nije, kaže, hajde u tome da imaš puno imetka, niti puno djece, nego da si, kaže, učeni, da si blag. Da si učen i da si blag. To je ono što će koristiti ljudima i društvu, znači, oko tebe.